E sad može. Dobro, ajde. Nisam mogla da vas uhvatim. Ste normalni? Nas ćete prepoznati, mi smo oni u crvenom. Znači, adrenalin me upropastio. Jao, Bona! To je mašina, brate. Snime na kameru! Najbolja emisija o motorizmu, bravo. Bravo, najbolji maskirani motor na celom skupu. Vi gledate Mudrolije o motorima. Dobar. Mnogo smo smešni. Nešto personifikacija dobrog, kao što bajka nas i uči za dobro i loše. Bitno je da smo mi došli na Deda Mrazijadu po x-ti put koja se okuplja. Jeste, i uživamo. Da, i skupilo se, boga mi, baš dosta dosta. Jeste, jeste. Evo, ovo je bajka. Prava bajka. Da, zimska. Da. I znaš šta je najlepše? Nema veze koji s kim došli. S čim? S kim ili s čim? I s kim iz čim? Gde si? Šron si? Si mi dobar? Ljudino! Pa gde si, momče? Gde ste, ekipa? Pa evo te! Vidim! Lepo nam je, drago nam je, ko nije ovde šteta, neka razmišlja sledeći put. Ovoj će da nas gazi! Radi ti žmigavac! I to desni! Alo, žmigavac! Radi! Ništa, srećni praznici i ovo je divno. Ovo je divno, ovo ti ispuni srce. Ništa lepše. Evo što može da se vidi iza nas. Znači, okupilo se, ne znam, timak motora, sigurno, možda i više. Vremenski ne uslovi nisu uspeli ovo da zadrže, da se ne odvije. Što je velika stvar i nadam se sledeće godine biti još više ljudi. I dalje ti radi migavac. Evo nam i Marijuce, proći starijeg. Lepota moja. Ti lepi. Si mi dobra? Savršen. I adrenalin me upropastio. Mislite će da mi se gasi motor za tamo na 20. Što? Sreće. Prvo mi se snimaš. Da, evo nam je Marijana. Evo nam je Marijana. Ajde, ajde, vidimo se. Vidi, ja okrenuo i svi za mene okrenuli. Provali. Pa ne vidim. Jo, vidi ovo. Popuni se kruk. Platiš iza, onako, na brzinu. Čekaj. Znate za one budale što su, na primjer, kad učiteljica pita ko nije dono lenjer, a oni prvi viču, ja jesam, ja jesam. E, još uvek su tu. I punih je FB, Facebook. Gle, ladno od mene su svi okrenuli, a? Pa ti si posao. Pa pogledaj, pa to je normalno da ga okreneš ovako je. Ovo iz GS-a mi pokvario. Hvala ti. Ti si jedini stao, vidi, svi stali kako treba, ti stao ovako. A nije on. Pa nisam ja, samo. Ej, je. Pa zašto, brate? Čuti jačin. Deda je mamuran, stvarno se izvinjao. Pošto kad pričam kako da se parkira, a on... Pa ovi su me zelo. Spusti ručnu. Pip, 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 pip. O, viš kako brzo ide. Zabavi nikad kraja. Ti pomognem. On i dalje gura. Zadovoljan? Sad ima smisla. Pare! Može! To bi to bilo. Ja sam bio malo live. Milioniti put divno, milioniti put sve fenomenalno. Nas ćete prepoznati, mi smo oni u crvenom, tako da to... Sa bradama. Sa bradama u crvenom, ali pravim bradama, ne oni sa lažnim bradama. Ideš na predstavu? Idem na predstavu, idem, imamo Snežnu kraljicu. I sad kaže, kad deca spoznaju da nema Deda Mraza? Pa zašto uopšte treba da spoznaju? Ja i dan danas verujem da Deda Mraz postoje. Ja znam. Eto, vidiš. Ja znam da postoji par stotina Deda Mrazova. Vidim. Za ceo život. Za ceo život. Za ceo život. Kad sam igrao Lepoticu i zver, moj sin je tada imao 6-7 godina. I sedi sa mnom i gleda kako se ja pretvaram u zver.
u garderobu. Stavljam bradu, stavljam periku, pa tebi šminka se. Pa to nije trebalo, ali dobro, da. Nema veze. I ništa, priča najnormalnije. Da ode gleda tu predstavu i drhti od straha. To je pravo. Jao, Bona! Da, cika velja Bonu, a? Pa da, cika velja, čeka vlajko da. Čeka vlajko, da, Bona. Jel borovnica? Pa, šljiva, šljiva srpska. Matice, lepo se provedi na predstavi, ovdje kada do Sremčice. Ajde. Pričat ću ti kako je bilo. Uđite u sam ulaz i sačekajte kad ulaze motori. Dobro, ajde. Uživajte. Samo, na semaforu desno. Samo pravo? Svaka čast, ovo je najbolja organizacija do sada na Mazijadu. Šta je uspeh ovome? Ja ne znam. Tako, vidi dobri ljudi, vrete, ja ne znam šta ti kažem. Misliš, vidi lepe devojke. Vidi lepe devojke, norma, to se podrazumeva. Ja sam svašta organizacija, vrtavska, samo jedan glas. Idemo svi, svi su krenuli, voleti. Ne, kolona po dvoje prvi put bila stvarno poštovana. Jeste, sljedeće godine ću ja da budem na Momotoru, tako da... Jel tako? To je mašina, vrete. Najbolja emisija o motorizmu. Najbolji maskirani motor na celom skupu. I sama ti moja žena od debi 77 godina. A, to je ta priča, da. Deda, uživaj. Toliko, idemo na kafu. Svim učesnicama i svim učesnicima Deda Mrazijade i manifestacije, svaka čast organizatorima, svaka čast svim ljudima koji su podržali uopšte ovu akciju. Vi koji niste, nadam se da ćete tu biti sljedeće godine ili ste barem u srcima sa nama. Nažalost, postoje neki delovi koje nisam snimio, jer GoPro znamo na nekim nižim temperaturama radi malo čudno, to jest više ne radi nego što radi. Ne znam tačno šta sam sve snimio, šta nisam. Još jednom svima hvala. Vidimo se sljedeće godine na Deda Mrazijadi. Srećna nova godina. I evo za kraj ceo defile Deda Mrazova.
motorima.